nama na ovom prilogu. Biće tu još priča iz Jagodine, ali i iz drugih gradova naše zemlje. U ostalim prilozima u kojima ćemo se informisati o tome šta su nam doneli naši dopisnici. A sada pričamo o jednom, čini mi se, značajno međunarodnom danu, naročito za one koji vole boravak u prirodi i koji vole ekologiju. Međunarodni dan čistih planina obeležava se ove nedelje. Čini mi se da, kada je reč makar o nama ovde u Nišu, da planinarsko društvo Preslap posebno vodi računa o tome da planine budu u okolini Niša čiste, pre svega zato što često i borave u njima, pa valjda i njima odgovara da im bude tamo prijatno, ali obavljaju i vrlo važnu misiju za sve nas kada je reč o ovim svojim, o tim akcijama čišćenja koje često organizuju. Ima tu još dosta aktivnosti. Rekao smo na početku da ćemo doneti i neke predloge kako da živite zdravim stilom života i kako se možete rekreirati. Jedan od načina i planinarenje. U Preslapu je ono prilagođeno i onima koji nemaju iskustva i onima koji možda i nisu u sjajnoj fizičkoj formi. Da ne dužim ja, naš prvi gost u emisiji, gospodin Miroslav Dokman, dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan i hvala na pozivu i interesovanju ove emisije, ovi razgovori kabinetskog tipa koji otvaraju mnoge teme, zaista pomažu da se planinarstvo i pravilan odnos i u bavljenju planinarstvom i prema našoj prirodi, prema okruženju, na pravi način iskristališu i da sve više ljudi zaista se priključuje ovim aktivnostima. Vi uvek imate zanimljive akcije, ali pre nego što krenemo na priču o tim akcijama, možemo li par reći o pripremama akcija. Vi redovno imate, pre nego što sa vašom ekipom i sa planinarima koji su članovi kluba i sa gostima koji se priključe akciji, pre nego što krenete na svaki uspon, pre toga imate pripremu staze, imate i akcije čišćenja. Jednu takvu akciju ste imali pre samo nekoliko dana. Tako je i to možemo povezati sa Međunarodnim danom čistih planina. Naime, planinarsko društvo Preslap ima velike ambicije i podršku lokalne zajednice, dakle lokalne samouprave Bele Palanke i sela Mokra, da od ove jeseni zaživi tradicija, odnosno uspon od sela Mokra do vrha Divna Gorica, koji je visok 1389 metara. Ambicije su da na tu akciju, koja će se ove godine po prvi put organizovati 5. novembra, dođu planinari iz drugih krajeva Srbije, ne samo sa juga, ne samo iz Niša. Ali, lepo ste primetili, da bi se taj cilj ispunio, staza mora da se besprekorno pripremi. I mi smo 24. pre samo dva dana, po našem mišljenju, potpuno ispremili stazu za predstojeću manifestaciju, tako što smo od sela Mokra pročistili poprilično uraslu i prethodnu neprohodnu deonicu koja ide u okolini onog popularnog nemačkog puta. Može se nemačkim putem koji je širok, koji je makadamski, doći do podnožja vrha Divna Gorica. Međutim, to nije interesantno, dosta je jednoličan taj put za planinarske aktivnosti. I dosta je dug. Umesto toga, odlučili smo da nekoliko krivina oko tog puta probijemo i očistimo, da praktično povučemo pravu liniju između donjih tačaka određene krivine i gornje tačke i tako na dve krivine. I nekih oko 5 km smo skratili celokupnu trasu. Istovremeno smo učinili veoma zanimljivom i učinili smo, slobodno možemo reći, jedno dobro delo, da smo nešto što je nekada korišćeno kao šumski put, kao staza. Nažalost, sve manje stanovnika u ovom delu Srbije, na obroncima Suve planine, da sada učinimo da to bude jedna planinarska staza, sasvim prohodna. Mnogo je posla tu bilo, nekoliko puta smo odlazili, da bismo sada to konačno završili. Poslali ste nam vi neke fotografije sa te akcije, vidjet ćemo. Tu je bilo uklanjanja stabala, uklanjanje rastinja, šiblja, svih onih prepreka. Sve smo to isekli, trasirali smo stazu i obeležili smo je. Tako da i mimo ove manifestacije to će biti jedna zanimljiva staza. Uvek je tu nemački put kao neka alternativna varijanta, ali bolje je ići recimo od sela Mokra do vrha Divna Gorica, ova pravca 13 km, nego ići preko 20 km. Naročito uzevši u obzir da ova naša manifestacija predstojeća održat će se
5. novembra kada je i obdanica kraća. Ovako, s ovih 13 km praktično uvek možemo u toku dnevnog svetla otići do vrha Divna Gorica, koji je zaista jedan od najlepših vrhova na jugu Srbije. I vratiti se na vreme. On se nalazi, znači, preko puta Trema, na onoj belopalanačkoj potkovici Suve planine. Trem dominira na Niškoj potkovici, a Divna Gorica na belopalanačkoj. I ovo je prilika sada da kažemo jedno veliko hvala svima koji su na svim ovim radnim akcijama učestvovali i da se zahvalimo takođe i predstavnicima lokalne samouprave i mesne zajednice sela Mokra na podršci i na one podršci koja će naravno uslediti 5. novembra kada će imati organizovani ručak i neke prateće sadržaje koje ova manifestacija neminovno iziskuje da ih ima. E, pre nego što krenemo na tu priču o akciji koja je 5. novembra, detalje da iznesemo, Međunarodni dan čistih planina. Gospodine Dokman, kakav je vaš utisak, imajući u vidu da ste često u planini, da li se može reći da mi vodimo računa kao društvo, kao narod o našim planinama i da li ih održavamo u dovoljnoj meri čistima? Što se tiče sportista i rekreativaca, oni vode računa. Što se tiče opšteg stanja, recimo oko naselja, na obodima planina ili samih planina, tu situacija nije dobra, nije povoljna i tu su zakazale obe strane. Dakle, zatajle su i lokalne samouprave zbog nedostatka infrastrukture do mnogih ruralnih područja, ali zatajli su naravno u svom ponašanju, u svom odnosu ka svom neposrednom okruženju, možda i meštani i oni koji tu dolaze. Govorim mimo sportista koji naravno da vode računa. I u okolini Niša, nažalost, u nekim selima imamo situaciju da se prave te neke male deponije, da odnošenje smeća nije ažurno, a uporedne iskustva u zemljama slične veličine, ali koji su recimo integrisani u Evropsku uniju u potpunosti, opet su drugačije. Recimo primjer Bugarske ili primjer Slovenije gdje smo nedavno bili. Slovenija... Više se vodi računa. Apsolutno. Tu nije izrečena godinama, decenijama nijedna sankcija, kao ni u Bugarskoj. Nijedna prekršajna prijava nije podneta protiv nekoga ko bi, recimo, narušavao taj sklad u prirodi, u zaštićenim područjima ili čak u svojoj okolini gdje živi i radi. Jer stanovništvo Slovenije u većini, ako gledamo procentualno, živi u seoskim sredinama. To je veoma interesantno. Manje od polovine živi u gradskim naseljima. Ali opet, tu je država i tu je lokalna samouprava odradila svoju ulogu na mnogo višem nivou, jer ipak se vidi šta znači težnja i članstvo u Evropskoj uniji i svim tim integracijama. Svako selo je potpuno opremljeno infrastrukturom. Dakle, postoji put, postoji kanalizacija, taj put se koristi osim za svakodnevne aktivnosti meštana koji, pošto žive većinom u selima, putuju svakog jutra do posla i vraćaju se, taj put mogu koristiti i komunalne službe upravo za iznošenje smeća, za rad sa kontejnerima. A nekako bi to trebalo da se podrazumeva da imamo takve sadržaje. Ali nije, pa pogledajte recimo koliko je slaba mreža saobraćajnica do nekih seoskih naselja. I dalje ima stanovnika, ne kao nekada, ali oni možda nemaju te uslove da ako negde odlože smeće, da će to neko ažurno pokupiti. Jednostavno nije takva situacija. Nedavno smo bili na jednoj velikoj visokogorskoj akciji. Pohodili smo i uspešno se popeli na Triglav, najviše vrh Slovenije. Do Triglava vodi 20 staza. Sve one polaze iz onih alpskih dolina. Tu su uređeni parkinzi. Dakle, do svake polazne tačke vodi asfaltni put. Za to ste nam poslali fotografije za akciju. Asfaltni put i tu su kontejneri. I pravilo je u Sloveniji da sve ono što učesnici bilo kog uspona naprave neko smeće, proizvode neko smeće, da gore u planinarskim domovima to moraju da zapakuju, da vrate nazad do tog parkinga, do doline i tu odlažu u kontejnerima. U planinarskim domovima u Sloveniji samo ono što se kupi, recimo od hrane, od pića, ta ambalaža ostaje u domu i onda uprava doma tu ambalažu
na poseban način odvaja. Šta više, u Julijskim Alpima u Sloveniji svo snabdevanje se odvija putem helikoptera, pa i odvožnje tog smeća. Dokle to otišlo odnosu na nas? Ukoliko posetioci doma, planinari, nešto sa sobom ponesu, recimo neku hranu, bilo šta što nose iz podnožja ka domu, imaju pravo to da jedu svoju hranu, svoje sendviče, slatkiše, bilo šta, onda tu ambalažu moraju upakovati u posebne kese koje su na dohvat ruke, praktično mogu da se izvuku, besplatne su kese, vraćaju u ranac i kada se spuste dole izvan područja Nacionalnog parka Triglav, odnosno kada dođu na parking gde su ostavili vozila, tu postoje kontejner i tek tu imaju pravo da odlože to smeće. I šta kaže statistika, koliko je kazni izrečeno za nepoštovanje tih odredbi? Nijedna. Ne zato što kao kod nas ne kažnjava, nego se prosto poštuje. Prosto se poštuje i kada naši ljudi odu tamo, oni poštuju kao da žive 20 godina u Sloveniji. Niko od ovih Slovenaca... Ti naši isti ljudi da li poštuju, da li čuvaju naše planine kao slovenački? Kažem, planinari da, ali bojim se da nekome ko ne razmišlja dugoročno, to područje dođe onako pogodno da se ratosilja nekog tereta. Nije to dobro. Jednostavno, mi ćemo biti bolji građani ako izmirujemo svoje poreske obaveze, svoje račune, ako poštujemo pravni poredak, ako poštujemo norme, ako poštujemo druge ljude. I kad je u pitanju kultura, i kućni red, kućno vaspitanje, javni red i mir, učešće u saobraćaju. Mnogo je pravila. Na kraju, pomenu ste poreze, ne bacanje smeća nije skupo. Samo je stvar dobre volje. Ne bacanje smeća u prirodu, naravno. A ima se gde baciti. Ima se. I sada, samo je potrebno možda dodati impuls. Naravno, to dosta i košta, jer ipak je Slovenija mnogo razvijenija zemlja od Srbije. Dosta košta da se izgradi put do sela. Ako već neko živi u nekom području neke zemlje, on treba da ima i te osnovne uslove za život. To ne oslobađa odgovornosti bilo koga da narušava i da pravi deponije na bilo kom mestu. Ali, zato kažem, možda je najbolja ta interakcija, dakle, lokalne samouprave, odnosno organa vlasti, a i sami građana koji će sve to poštovati. Tako da, Međunarodni dan planina možda je aktuelni kod nas nego u nekim drugim zemljama gde to deluje iz našeg ugla potpuno besprekorno, gde nikad nijedna kazna nije ispisana. Definitivno moramo još više da pričamo o ekologiji i o planinama. Pomenu ste akciju, ako sam dobro zapamtio, 5. novembra ili tako organizujete? Da, to je prvi jesenji uspon na divnu Goricu. Ima vremena do tada, ali ići ćemo upravo ovom stazom koju smo i iskrčili, koja je 13 km u oba pravca. Negde za 8 sati može da se savlada i usponu i u silasku. Ali zaista vredi doći tamo, zato što je jedan od najlepših vrhova na jugu Srbije sa najlepšim pogledom. Iako nije previše visoka Dina Gorica, 1389 metara. Sad ono što je najvažnije, što ja uvek volim da pitam, da li je ovaj uspon prilagođen i onima koji nemaju kondiciju i nemaju nikakvog iskustva u planini? Osrednji je uspon, osrednji. Ipak je u pitanju suva planina, dakle nisu to neke blage staze u okolini Niša. Ipak postoji visinska razlika od nekih 800-900 metara. Lagano, znači... Treba nam i mala forma. Treba. Ne može se potpuno fizički nespreman, neaktivan bilo ko odvažiti da krene na takvu akciju. Za apsolutne početnike postoji mnogo lepih staza u okolini Niša, gdje će oni naravno steći ta prva iskustva, a možda i ukazati ako negde vide, pošto je sad to centralna tema ove emisije Sticajem okolnosti, da ukažu ukoliko ima neka deponija, ukoliko uoče to, pa da obaveste nadležne u komunalnom sektoru. A odazivaju li se, kako je vaše iskustvo? Da li se, sad se vraćam opet na onu prvu temu, da li se odazivaju naše komunalne službe kada im neko kaže, eto ima, ne znam, recimo, hajde sad na Seličevici, na tom i tom, toliko metara nadmorske visine, da li zaista odu pa očiste tu divlju deponiju? Da, to rade, kažem. Možda se ne radi u kontinuitetu, možda ne postoji materijalni uslovi trenutno. Dobro, da. Ograničavajući faktor je i nedisciplina građana.
pojedinih građana koji zaista se oglušavaju u sve to. Međutim, ukoliko se signalizira, onda oni dođu i na tome hvala im. Da, to je svakako pohvalno. Ipak je to onako duboko u šumi, u planini, nije ni jednostavno u sve obaveze koje imaju po gradovima sada se i tome posvetiti. I još jednom za ovu akciju 5. novembra ima još dosta vremena, ali kako zainteresovani mogu da se prijave? Tu su uvek vaše društvene mreže, pretpostavljam. Tako je, dakle, na sajtu Planinarskog društva Preslap i na Facebook stranici već je i događaj objavljen sa prigodnim uputstvima. Mislim da možemo još dosta o tome i pričati kako se približava. Ono što je u narednom periodu aktuelno, dakle, dve velike akcije su pre te jesenje akcije na Suvoj planini, odnosno Divnoj Gorici. Već za nekoliko dana, 1. oktobra, u nedelju odlazimo na Vardenik, jednu predivnu planinu, najvišu u okolini Vlasinskog jezera i penjemo se na pet vrhova Vardenika u nizu. Počeo od velikog strešera koji je najviši sa 1876 metara. Tu je zatim mali strešer, odnosno najteže je popeti se do velikog strešera posle kada se uhvati pravac onim vencem. Onda su mnogo manje visinske razlike. Tu je mali strešer, tu je Paćin vrh, tu je vrh Obršina i na kraju vrh Perina Čuka. Jedna lepa akcija koju Planinarsko društvo Preslap organizuje na svake dve godine u jesen uvek i do sada su imali izuzetno lepa iskustva i često su dolazili i učesnici iz okolnih zemalja Bugarske i Severne Makedonije, ne samo iz Niša, ne samo iz Surdulice, iz ovih gradova i varoši koje gravitiraju ka Vlasini i velikom strešeru, ali zaista, evo, i sada se najavljuje jako lepo, prijatno vreme, zlatni jesenji dan, dakle, neće biti ni previše hladno, neće biti ni previše vruće, neće biti padavina po prognozi, tako da je to idealno da sa one lepe visine, impresivne visine, posmatramo panoramski Vlasinsko jezero i sav krajolik oko njega. Drugim rečima, puno razloga da pratimo društvene mreže, odnosno profile koje imate na Facebooku i na ostalim aplikacijama na kojima blagovremeno obaveštavate. I da ovako pričamo uživo, jer mnogo je tema. Vremena je malo, evo možemo samo pomenemo i velike uspehe koje smo ostvarili dvojica naših članova. Dvojica nas popeli su se na Agri Dagi ili Ararat, najviše vrh Turske, početkom avgusta na velikoj međunarodnoj ekspediciji. I to sam malo pre pomenuo, ali za sada nešto najlepše iz mog ugla što smo doživjeli ili što sam ja lično doživio ove godine, i zbog planine, i zbog uspeha, i zbog ekipe koja je bila ta tri dana sa nama, to je Triglav. I zbog same simbolike Triglava koji je svetionik Evrope. Ne samo simbol Slovenije, nego simbol celog ovog dela Evrope. Svakako. Vrh za koji mnogi emotivno o kome emotivno razmišljaju, vezuju ih neke emocije, ali to je nešto što nas jednostavno poziva i kada odemo tamo, kada vidimo tolike ljudi celog sveta, kada vidimo tu netaknutu prirodu, ali prizore kao iz nekih slikovnica. Nekako nam bude žao što nam Slovenija nije baš tu u komšiluku kao Vlasinsko jezero, ali eto, to je dobra prilika da makar jednom godišnje preko leta odemo na neko odredište u Sloveniji koji smo zaista svi odreda zavoli i što je najvažnije, svi koji smo krenuli kao Triglavu, na simbol Slovenije smo se i popeli i bezbedno sišli sa vrha. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Nadi da ćemo i mi ovde imati generalno kao društvo malo više svesti koliko nam je važno da nam priroda bude čista, kao što to rade Slovenci koje smo sada pomenuli. Želim vam čiste planine u Srbiji i puno uspeha i ne sumnjam da ćemo uskoro ponoviti povode da vas pozovemo zbog neke od brojnih akcija. Mislim da ćemo se mi viđati, to je već dobar tandem. Da. I hvala televiziji Kopernikus na praćenju naših aktivnosti i na pravljenju specijalnih emisija o nekim lepim akcijama u Nišu. A da bi se zavolila priroda, prvi korak je lagano početi baviti se planinarenjem. Jasno. Hvala vam još jednom. Hvala vama, a mi ćemo sada napraviti kraću pauzu.